Rex predstavlja. Mislili ste da je pištolj u rukama vašeg maličara samo bezobrazno šala? Najgora stvar je da priznaš sam sebi da jednostavno da ti je lakše neki put da čitaš novine ili knjigu. A ne da presučiš dete ili da pereš ukakanu guzu. Ne bi, ja nisam htela i eto, hajdemo na izložbu. Free B92. Ali onda počeš da produkuješ svoju politiku, da vam kažem. Vi ste onda vlasnici tog projekta. Može da pruži jedan kulturni proboj u svakom pogledu, politički, kulturni, angažovan umetnost. Iskoristi to, privući mlade, nestobilni, napravi prvi gdje mlade ljudi jedan bunt, onako, kroz, i to kanališi kroz umetnost. Isključivo jedina referentna tačka u poslednjih 10 godina, on, i da samo sebe mogu da ostvarim, samo što ću proaktiv njega da budem, kao na primjer ovo ili ono. Ja sam se natalio i branio sam mišljenje da ne more tako da bude. A sam sebe negirao na kraju te diskusije. Thank you.
Izvršila pritisak sa građanima koji bi pridobila za takvu stvar. Thank you.
jaka ruku treba da se pojavno. Ponadnica, mislim, cijelo i grad, razumete? Ovo je naša pitanja, zemlja, cela, ne maša, biće važno. Mislim, ili, mislim, ovaj, da bude bude, mislim, to treba naša, mislim, da je. Nego, da nam živi, živi, kaže, rad. Pa onda kaže, ovako, ako baba živi nam, da će živi njemu i ovaj pa da vam kaže, znate, i da se mu živi znaju, to već i tako. Brzi voz za Niš dolazi na treći peron. Molimo putnike da se bace na prugu i da stave lične karte u zube. Zahvaljujući držanju, održava se država. Koren reči, država odluče. Kako se šeta? Mi samo držimo. U čemu si ti, a ide konkurent? A ide, da. U čemu ide? Mene šibaju jebiga, mene šibaju jebiga, mene šibaju. I odvratno mi je dobro, i odvratno mi je dobro. Thank you.
je dete točilo u vojci da se pravi otrbima fašizma nego da toliko bletara. Bolje je bilo to je dete točilo u vojci da se pravi otrbima fašizma nego da toliko bletara. Kad bude, mislim, dok je nas, treba, nego da nam živi, živi, kaže, brak. Ovo je pravo da vam kažem, razumijete, i ste mu živi i zdravi, razumiješ i tako. Da, čovjek.
hoću. To ću. Ne, oni kažu super bolje i otvori se budala, ima bi bilo najlakše da se prate, ja ne znam kako mi je bolje čovjek, da je uvijek mene šibaju jebiga, mene šibaju jebiga, mene šibaju. Zumiraj ga sad. Oči, oči. Oči, odalje ga. Oči. Mačka. Tako ono, ne mogu mrnut glavu. Če odložit je stvar? Ja ne, ne znam pa će raditi. Ja ne, nije mi dao takve instrukcije kako da se ponašaju. Mislim da ne treba, treba normalno. Ja mi ne umijem, da se ima. Ja ću mu kao, aaa, deo! Ja kao za prvi rad, da znam. Super, da ne znam. Ne, nisam ja ukrao zvezdicu. I da to bude kao tok rada, kako smo radili. Thank you.
Jebati rad. Gade. Anja. Molim te. Kupio. Gradilišta sam krao zemlje. Ko gradilišta? Trpun gradilišta. Gotov. Dođi bre, Dolenki, da se vidi. Ajde. Nađu na vasu. Primore, razumeš, Questa,
Parti iz Vinte. Odite, ubacite dira Nebojša, znaš i onda je propasila autor. Ovo je razredan iz Srbije 2000. Šta si misli da ti dobiješ pravi? Ja se znam, uvijek vam i radim. To je već baš možda nepoznanica, tako da ja isto kada sam čula ovo da Nebojša da ne moram baš nešto ja da zovem ili da pričam i nisam to ni radila, ali ako naš medij i televizija baš danas na primjeru Vrna Termina najavila ovo, znači i neka šira populacija je mogla da sazna da je večeras. To je već dobro učinak, mislim. Ništa, mislim, evo i grad. To je naša pića, zemlja, tela, ovako se vaša, vaša bilo. I tu je narod krevo, ovo reći, to je to. To su abstrakcije. Šta biti yes, bolje u situaciji yes, kad je nama jako dobro? Ja ne vidim da... Mi nismo znali da je nama jako dobro. Pa to je ta neodgovornost. Pa to je to neodgovornost da ne znam te gdje. Što Raša kaže, osjećaj slobode smo stvarno doživjeli kad je on došao. Jer se nešto prethodno ruši i pravi se nešto što je, nažalost, bila konstrukcija, prazna i u stvari s kojim se manipulisao. Sad vidite da, da je apsolutni kvazi događaj, apsolutni kvazi događaj koji se zapisao. Da. Onda bavim da pomišemo na ovo. Sad se puno zbog. Neću da pričam ništa. Dobre. Ja bi ovo...
Ove naučene naše su direktorki, to su moje. Ne, pobiće da vi si cepulje, ovo su Saša. To je smečko na ovo, da je rekao nam šta se prepisao. Da, i ona se potrudila. Intelektualno je napisala. Kome? Zamisli to kao... Zamisli, uspela sam da intelektualno napišem. Saša je skroz tamo. Mogu i gore, mogu i gore. E, ne divljivo, super. On fali mu broj. Srbije. Pošto si ovako prugasto. Apsolutni kvazi događaj koji se zadržava i dan danas zadržava apsolutno sve strukture stare 50 godina, naravno, ideološke i to, mekanizme. I to svedene apsolutno do apsolutne trivialnosti. To je paradoks. Ja bih se vratio u pojedinicu. Nisam u pojedinicu, banalnim problemima koji iziskuju energiju tipa velikog pojma. Znači, moje neko mišljenje je što se osjeća da ta energija za neke velike, drastične pokušaje socijalne postoji. Moje mišljenje je da ona može da se praktikuje na malim stvarima. I tu su se definitivno svi posveđali i više nema komunikacije. Ja sam rekla kao šiša da sam se na teoriju bačala sa vama i više nisam htjela svoju energiju da trošim. Nisam više imala ni tu podršku, niti materijalnu neku pomoću svih raz. Da, svi se tako ponašaju, šta me briga što ono tamo potišnjava ili šta me briga što nekom smeta zaključan ulaz. Tako da se ne bila šokirana, ništa mi nije bilo teško. Najviše mladi čovjek da živi u sebi, što se slučuje da živi normalno, mada to u obisnosti nije nemoguće. Meni ambicije nisu uspjeli do duše. Thank you.
ja ću da zamolim da, da ono, malo se prestite i ako možete, evo to onako neka, neki moj predlog. Ali da razjasnim i da definišem. Postoje dve vrste politike. Moja politika je politika ljudi 90%.
znamo tu i nama papiraju. I realnost je tako od drugog svjetskog rata, pa nadalje na čemu to ne. Timovi psihologa rade prave realnost, televizija, prostor. Samo je, istorije sveta postoji taj, taj, da kažem, 2% ljudi koji su gradili čitavu realnost našu koju ćemo mi putem isto znanja i nauke da doživljavamo i svega toga. Ja mislim da je to stvar unutrašnje politike, ja sam politika se bavim. A ova spoljašnja politika je politika koja je stvorena da bi se doživjela onako kako treba da se doživi, kako je odlučio onaj koji je stvorena. To je politika bez nekih teralizmskih motiva, bez nekih velikih istorijskih zaključaka i proučavanja. Thank you.
Ne mogu ovako dva sata, nije pravo. Možda i sve što kačeš. Pa, bojim se da imate pogrešnu percepciju predretnog društva. Od 21. do 41. do 36. je vladala diktatura, mislim, ako to... Ako to ne, i to stravičnija diktatura nego ovu koju danas drži ovaj, Slobodan Milošević.
kako izbeći modernizaciju i kapitalizam. I ovi, da kažem, deformiteti se upravo javljaju u momentu kad hoćete da izbegnete, da kažem, modern oblik društva.